Koren. Draga gospodo i gospođe, ovo ovde što imate priliku videti, to sam ja. Ovo ovde što imate priliku videti, što je sečeno i vađeno u delovima, to sam ja. Dragi ovde sve prisutni, predstavljam vam samo komadić sebe. Draga gospodo i gospođe, ovo ovde što imate priliku videti, to sam ja. Koji koliko god ga sekli, vadili, kidali, čupali, ne možete uništiti. Jer ja sam koren, ali pazite da se ne oljutite kad me budete rendali, jer sam koren. Poštovana publiko, dobroveče. Ja sam Dejan Krunić i imao sam određene uloge u životu ovog autora. Kada je trebalo da pođem ovam, imao sam dve sekiracije. Jedna je bila da ne zaboravim naočari, jer bez njih sam blokiran, a druga da mi ne poispadaju ove ceduljice kojima sam obeležio šta da pročitam. Učinit će vam se verovatno prozaičnim ovo što sam rekao, ali to treba da vam govori da se u vezi sa uspehom ove knjige zaista nisam sekirao. Ne mogu da kažem da je knjiga stasavala pored mene. Povremeno smo se dodirivali. Prošle godine sam pročitao, pretprošle, borim se protiv protoka vremena i starenja, pročitao rukopis i nekoliko dana već je knjiga sa mnom. Počeo bih od njene spoljašnjosti, iako to obično oni koji govore o knjigama ne rade. Naslovna strana me očarala ovim zbrk. Ona se zove zbrka, a ovo A se prilično sakrilo i ova aliteracija zbrk gotovo je poetična koliko je ono mesto Svrljig gde se nagomilaju suglasnici. Poslednja, ova zadnja strana, je li tako? Zadnja strana korica ima veoma interesantno ispričanu biografijicu autora sa potpuno korektno i lepo doziranom duhovitošću. Knjiga sa naslovom Zbrka opravdava naslov samo u žanrovskom smislu. Zbrka je što su u njoj i pesme, i priče, i aforizmi, neki zapisi dnevničkog tipa. I u svim ostalim svojim segmentima ona nije zbrka. Ona je nešto lepo. Jel se čuje ovo što ja pričam? E, hvala. Knjiga je prvenče. Svaki prvenac je zastrašujuća stvar. Prvo autor prođe kroz teškoću stvaralačkog čina, pa onda kroz susret sa za njega i za većinu ljudi autoritetima koji će je oceniti. I onaj poslednji moment je suočavanje sa čitalačkom publikom preko knjige. Mislim da je ova knjiga prošla sve faze. Proto kaže da nema trema, znači da je sve do sada išlo kako treba. Ja bih prvo rekao nekoliko rečenica o početku, prvom delu knjige, o poeziji. Taj deo mi se intimno najviše i sviđa. Najveći deo pesama su ljubavne pesme. Možda ćete biti malo iznenađeni metodom kojim ću ja predstaviti delove ove knjige. Milorad Pavić kaže, svako književno delo ima oca i majku. Svako od nas to može da protumači onako kako mu se sviđa, kako osjeća da ta veza postoji. Ja ću praviti literarne paralele, onako kako me je
nosilo osjećanje, ja sam ipak profesor književnosti, i svaka sličnost između pesnika koje ću ja pominjati vezano za dodir sa onim što sam ja osjetio u pesmama je sasvim slučajna. Uopšte ne znači da ona postoji bilo gde drugo sem u mojoj glavi. Kada je u pitanju ljubav, meni se nameće ocena ljubavi prikazanoj u ovoj knjizi nekako preverovska. Ljubav u onom toplom, sitnom ushićenju u nekom prostoru koji nije veličanstven, ali ga ljubav čini veličanstvenim, nameće mi se sličnost između nekih konstatacija vezanih za ljubav i načina koje je to prever govorio, tako što se ljubav pretvori u one sitne stvari, sitne predmete. Pesma Bez mene, bez tebe, bez nas kreće: kupio sam slobodno vreme, stavio ga u džep i poneo sa sobom. U tom kretanju, sa tim slobodnim vremenom koje staje u džep, autor stiže i do susreta ljubavnog, koji se pretvara u osmeh. Uzeo sam osmehe tvoje i stavio ih na dno male kutijice. Kod kuće na stalaži držim kraj slike tu kuticu beskrajno malu. Odneću je s vremenom svojim i baciti u kanjon, bit će sve kao pre. Ja sad ne bih profesorski tumačio ovo što sam pročitao, ali me oduševio taj susret male kutije. Možda one popine, jel tako? U svima nama je ona. I ljubavi koja staje u malu kutiju, kao što ono slobodno vrijeme stalo u džep, i odjednom taj kanjon ogroman i veliki u kome će se sve završiti. Pjesma Uz jutarnju kafu prati niz onih uobičajenih trenutaka jutra. Ustajanje, kafa, cigareta koja gori, i sve to prati osmeh žene koju očigledno autor voli. Očekujemo da će se to završiti nekom podelom emocija čiji most će biti osmeh, međutim, šokantan je završetak. Jer znaš, neko je već rekao da lepota mora umreti, a ja ne želim deliti tvoju lepotu sa odvratnim prljavim ljudima. Konačno sam otišao, a ti si ostala u lokvi svojih osmeha. Nisam vam rekao šta prethodi time. Njen osmeh on će razbiti kristalnom pepeljarom. Potpuno šokantno. Ni u jednoj drugoj pesmi nema tog sebičluka. Nema tog te obsesivne želje za posjedovanjem i nedeljenjem drage sa drugim. Naravno, niko ne želi da deli dragu sa drugima, ali u ovom momentu svi ljudi koji su oko nje su odvratni u želji da upiju deo njenog osmeha. Drugi segment, da, ljubav je uvek u relaciji emocije, samo u jednom trenutku, u jednoj pesmi, ona je erotska. 98.
Nije, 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 to je... Zacitam. 54. Nije to ta, nije to ta. 54. Reku, mene čitam, reku ne. Eros se pojavljuje dva puta. U ovoj pesmi koja se zove Stropoštaću se. Vi znajte da posle ovog naslova ne očekujete erotiku. Baš je ovako, pored čulnosti, veoma izražen i taj segment neke telesne agresije povremene. Meni je zanimljiv ovaj deo. Stropoštaću se na tvoje grudi kao što se stropošta bogaj kad pokuša ići bez štaka. Ima nečeg bodlerovsko surovog u ovome. Baš preterano čini mi se. Još jedna moja literarna asocijacija vezana je za Anikina vremena Andrićeva, kada se ta žena, ali ne u erotskom nego ovako propoštava na svog muža koga želi da ubije, pa kaže ruši se na njega kao lavina, kao vodopad sa tom energijom. Ovde ima takve neke grandiozne energije, ali je propraćena ovim nekim momentom bizarnosti. Eros se još jednom pojavljuje u pričama. Ne mogu da se sjetim kako se zove priča, ali se pojavljuje u snu. U mom doživljaju nema tu jačinu koju ima pesmi Stropoštaću se, ali je zanimljivo da tamo neka onako senzualnost i finoća tog erotizma biva prekinuta buđenjem. Drugi segment koji ću izdvojiti i koji mi je baš pao pomalo teško dok sam čitao, znate, svi imamo empatični moment malo povezan sa tim što poznajemo autora. Ne znam da li sam ovo dovoljno jasno rekao. Empatija je drugačija ako autora poznajemo, to sam htio da kažem. To je neki pesimizam koji je prisutan od početka do kraja. I u ljubavnim, i u misaonim pesmama. Jedan stav koji ja u svojim godinama sve više primećujem među mladima i koji bih želeo da nestane. Prva definicija protova od svih nas je dobrota. Pošto sam zavisnik od Facebooka, vrlo često natrapam tamo na misli tipa ako je neko dobar, ubijte ga da se ne muči. Ako ste dobri, gazit će vas. Moji đaci u školi vrlo često govore o tome da ne treba biti dobar, jer će tada da te zgaze, jer će tada da te pljuju, treba da pokazuješ zube neprekidno. Meni se to nekako ne sviđa. Vladimir u ovoj zbirci u svim segmentima života dodiruje pesimizam. On je nekad nekad, samo moment, malo sam spor, vezan za, vrlo retko do duše, vezan za odnose sa drugima, sa prijateljima, sa okolinom, ali najčešće je pokazan kao nešto što je ugrađeno u njega samog. Baš nedostatak, on ume da kaže tamo udaram pesnicom u svetu, ljubav, u sve, ali to ti pokušaj su uglavnom vezani za njegovu intimu, za neki njegov lični svet, ne za konkretnu, sad ću ja reći, borbu sa svetom. Ima, čini mi se da ovo direktan nastavak, kad je u pitanju srpska književnost, onog pesimizma Sterije Popovića i Rakića,
na raka koja se pojavljuje u Rakićevim pesmama, pojavljuje se i ovde. Raka koja je personificirana, koja oživljuje, bitnija je nego onaj koji je u njoj. Kasnije i u pričama neki autori, neki junaci završavaju tragično. I oni su u tom nekom okruženju okrenuti sebi i toj svesti da nije lako, da propadaju. Ima dodira u mom doživljaju protovom pesimizmu. Rekao ja da sam se sakirao da ne pogubim ove papiriće, a sad ne mogu u njima da se snađem. Evo, znaš, sam se. Ima dodira sa Kavafijem. Kavafi je majstor pesimističnog doživljaja sveta. Naročito Kavafi voli da pravi rezime onoga što se u njegovom životu događalo. Tako i Proto kaže u pesmi Osvrt. Osvrni se polako na godine prošle i pogledaj svet kako se ruši lagano, nemo i uporno, osjećam kraj. Osvrćem se polako na godine prošle i gledam sve što već znam, gledam gde sam pao i mogao sam stati i osjećam kraj. Zatim uključuje čitalca i kaže: ne osvrći se više na godine prošle, jer možda ćeš naći izgubljeno vreme, možda ćeš naći crnu rupu koju zatrpati želiš, a ne možeš. Pa se ponovo vrati sebi i taj deo ćete pročitati sam. Nekada, kad sam govorio o ljubavi, ima jedna divna pesma, zove se Grad. Moram da se vratim, preskočio sam to. Prvo daje niz nadrealističkih slika. Grad se spustio na oblake, pločnici padaju po kiši. Lice se pojavilo na osmehu i sjaji na očima. Kerozin smo napunili avionima, a rupe su popunile lance. Primećujete obrnutost u svemu. Baš lepa nadrealna slika. Šta će vratiti ovaj izokrenuti svet, da kažem, u normalu? Grad se spustio na oblake, srce je ispunilo ljubav, da, srce je ispunilo ljubav. Ljubav je to što vraća, što stvari postavlja na pravo mesto. Ovo je bilo mi priča. Neću pauzu, baš sam se zahuktao. Prva naša asocijacija na sintagmu mali čovek je da je čovek mali u nekoj strukturi svog psihološkog bića. U pesmi sa istim naslovom Mali čovek Proto se odlično igra time kako je neko mali. Naravno, uvek ide on u prvom licu. Kaže: pa dobro, ja jesam nizak i mali, pa šta da radimo? Jedino da neko vuče i vuče i vuče. Ne bi li porastao, mislim, na mene. Sram te bilo šta si pomislila. Da, ja mislim, odakle u meni ovolicnom prostora za mozak. Da bih mislio, ti ode predaleko. Ja čitam odlomke, ne čitam pesme u celini. Nije sve malo kod ovog malog čoveka, ima nešto što je veliko. Veliko je sranje koje ovaj mali čovek može napraviti, srce je veliko, hvala. Evo jedan trenutak spoznaje da mali čovek pravi velika sranja. Sve manje. Šta? Posle, kad završi. Sve manje
javno iskazujemo poštovanje prema velikanima. Kad kažem velikani, mislim na umetnike, naučnike. U pesmi Duboki naklon, proto ovako, pesmu Duboki naklon ovako završava. Duboki naklon svima vama, kradljivcima trenutaka, koji stvoriste večnost. Lepa pohvala svemu što je vredno. U pesmama gotovo da nema znakova interpunkcije. Ono što mene oduševljava, to je retko pojavljivanje rime. Obično rima, kad se autor dohvati nje, nekad ublaži, da ne kažem u propasti, misao. Ja sam našao u pesmi Pesma nad pesmama Novog veka. Očekivao sam dodir sa Šir Haširim, Asma Asmatan, biblijskom pesmom nad pesmama. Naravno, dodir, bar ja nisam uspio da nađem, ali sam našao dva interesantna pojavljivanja rime. Ovo je moja soba mala i ružna, ovdje je skoro svaka pesma tužna. Ovo je jedini deo parne rime u celoj pesmi. I primećujete kako nekako vuče na dečije. Već sljedeći stihovi vraćaju ozbiljnost. I evo, našao sam, mislim da ovo je jedini stih u celoj zbirci koji ima leoninsku rimu. Svako vreme nosi svoje breme. Kada je ovaj, neću govoriti o delu knjige u kome su aforizmi, ove misli druge. Drago mi je što su Vladimir i Jelena odabrali, ne znam koje od njih dvoje ili zajedno, odabrali pesmu Koren, da se pročita u celini. Ona je odlična. Znate, taj Nastasjevićevski naš, ono, da je kore nešto što te veže, kore mi strašno, ta zemlja koja Anteja hrani, uvek ga isputava. Ta priča o korenu, izrečena ovom pesmom, završava se divnom igrom reči koja je u nekom misalnom segmentu fenomenalna. Kaže, jer ja sam koren, ali pazite da se ne oljutite kad me budete rendali, jer sam koren. Od ove reči koren, on odlično igrom reči dolazi do rena. Pesimizam ovdje nekada ide do svoje krajnosti, a to je samoubistvo. Ne mislim da autor teži tome, ali završava se u jednoj pesmi, javlja se motiv mosta sa kog će onaj ko je nesrećan skočiti. Znate, skok s mosta je čudo. Most spaja obale, ono što je nepoznato. Omogućava nam da prevaziđemo tu želju da šta je s druge strane, nepoznanica druge obale je ovaj divan izazov. I kad već se spoji mostom, neko se opredeli da skoči sa tog mosta. Meni uvek čudan trenutak. I u jednoj priči, ne mogu da se zavim, kako se zove priča, kako ne... Da, tajna šoljice kafe. Također je monah. Jeste. Monah skače. Neobično je... Patrijarh. Aha. Skače sa mosta. Taj deo je onako dosta meni... uplašio me je, ne zbog autora, nego uopšte ne volim da, ni da čujem ni da čitam o tom. Ima jedna priča, zove se Todorica, od Rastka Petrovića.
niko se ozbiljno nije bavio slovenskom mitologijom. I prosto sam bio onako u ushićenju kad sam pročitao priču o Crnogorci. Onako u lepom folklornom smislu govori o tome kako se treba ponašati na dan, pretpostavljam da je Svetog Todora, tako, sistematično, kratko, bez, svi, u posljednje vrijeme svi volimo srpstvo, tako, običaj, to ovo je nenametljivo i lepo ispričano, da bi se priča odjednom prebacila u neku surovu sadašnjost u kojoj strada glavni junak koji se zove Radoš. Radoš se dva puta pojavljuje, da li je isti, ne znam. I ovog puta mi nametnuo, dok sam čitao razmišljanje, zašto se zove Radoš. Da li se raduje ili je radan. Ovog puta nesrećno završi. Ovog puta ga pregasi. Prvi put se Radoš pojavljuje vezan za svoju senju. Oni kojima sam ja predavao, a ovdje su, sjetit će se da ja uvijek kad pominjem od Dučića i njegovu senku koja se on plaši, pitam ko je brži od svoje senke, talični Tom, i ko može da se odvoji od svoje senke, to je Petar Pan. Senka je neki čudan, smislen ili besmislen deo nas samih. Ovdje senka zloguko prati i uništava tog Radoša, koji je u mom doživlju ipak malo više onaj ko se raduje, a ne onaj ko mnogo radi. Ja neću više govoriti o ovoj zbirci. Mislim da sam rekao lepih stvari, da sam vas podstakao da je pročitate. Hvala vam. Jednu nosi 20 minuta. 20 minuta sam pričao? Ne. Znači, stajali smo na jednoj nosi. Aha. Pa sad ja pitam da li bi mogao da stoji na jednoj nosi 20 minuta. Kaže, onaj ko govori treba da ograniči govor vodeći računa o tome da beseda treba da traja onoliko koliko besednik može da stoji na jednoj nozi. Ja se nisam pridržavao večeras toga. Ipak me nosio i ponos što je proto moj đak, što smo sad prijatelji, godine čine svoje, što je tu puno mojih učenika i učenica. Drago mi je da sam vam protovu knjigu predstavio svima vama. Hvala još jednom. Dobro, evo jedan čestitam na zbirci. I ova sljedeća pjesma je Vlada naručio, koju ja nisam svirao dugo, sad ću da probam, ako pogrešim, ne zamerim. I love you, man.
stories, do discern me. So, you should have started me, but where am I? You last night before. It's hard to be people, see, no, so down the road. Nije jednostavno pjevati, malo engleski, malo srpski. Život je heavy, we don't need to be nervous. Nije mi bedan da sam čekamo da osvane nju morem. And I'm sure da će opet sve biti good. He love me, ja don't love tebe. Ja love tebe, ti don't love me. Dobro razumeš. Ti još uvek previše dobro razumeš priču moga oka. U predvečer je na kafi. Cigareta za cigaretom sagoreva, ćutim. Ćutim jer volim da te slušam dok pričaš. Pričaš o stvarima koje su ti ispunile prethodnih za mene mnogo sati koje nismo proveli zajedno. Volim da te slušam dok pričaš. Ti još uvek previše dobro razumeš priču moga lica. U predvečer je na kafi, draga. Cigareta za cigaretom sagoreva i dalje ćutim. Ćutim jer volim da te gledam. Gledam ples tvoga tela dok mi objašnjavaš jako bitne stvari. Volim da te gledam dok objašnjavaš. Ti još uvek previše dobro razumeš priču moga oka. U toku dana, na kafi. Cigareta za cigaretom sagoreva, ćutim. Ćutim, jer volim da te opuštam svojim rukama. Opuštam tvoj vrat, ramena, tvoje telo. Volim kada si opuštena. Ti još uvek previše dobro razumeš priču moga oka, draga. Ja moram da stojim prvo ovdje jer bi svima vama iz poštovanja što ste došli da ispratite Prvenac. Druga stvar, moram da stojim iz poštovanja prema prijateljima koji su mi pomogli da ostvarim ovo veče. Jednostavno, ono, veliku zahvalnost dugujem svima vama. Veliku zahvalnost dugujem sebi samom. Hvala Bogu, bravo. A to što smo se okupili daje mi za pravo da zamolim nekoga od ljudi koji su izvlačili listiće, a ima ovih koji su došli kasnije, da bismo se dotakli ovog dela koji Dejan nije obradio. Znaš kako kaže jedan moj drug? Ja napravim nešto za njegri, a jednu knjigu se stavim dva krčata pa nagradne ime. Baš bi bilo fenomenalno, da. Da, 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 to je, znaš.
gore koga se gleda. Meni se činilo da nisam duže od 10 minuta. Ne, moje priče. Da pročita šta piše na njegovom zidu. Za tvojim stolom budi ti. Ja ga sam građan. Pa nešto vidim da kao oni ono me snimaju. Deset čovjeka. Da ne poveruste malo bajicu Nenadića, ja ne dobim novi onak. Pa ne, ona je zmaznula drugi papirić, pošto ne znam što. Kada se vraćam da postoji noć? Ne mogu da reći vreme je relativno da se zagrađam. Kad se malo zagledam i razmislim, ovaj grad je mužan, zapalite ga. Renato, ne skačem ja rekreativno slovo mosta, samo biti. Molim, dođi doma. Ostaviš nisla po kojem je pajata, lažu, evo kreću. Sad ću da ostavim vrkove samo ispod nosa da budem originalan. Adam Hitler. Spusti ruku, spusti oba dve nisi izdušira, osjećaš se čak i do Prištine. Sandalama, a mi da kapamo bos. Vreme iz ustave. Spadne. Hajde sad lepo se nasmešite. Još malo. E, tako i... Ptičica! I agronomik. Šakije. Sreće, u mnogo si lepa. Sačekat ću te ja. Gde sam ga Idemo dakle u Indije. Pa gde smo ovo? To je kineski kompas. Ja više niče šutno. Popravljamo kišobrane, popravljamo kišobrane. Ipak odat ja u prelaču je finiji kišobrani kod Kineza nego da ih popravljam. Jebu. Ovo sve što je bilo ispričano, tu, ja se vinjam, ovaj zadnja... On kaže da mi ne gradimo metro, gradimo ga od izbora do izbora, a iz zezaj nas pozemne vode i kanalizacija čim počnemo da zakopanje. Rastit će vlasti u Beogradu posljednjih 50 godina. E, budalo, a kako sad da naslikaš ovaj to portret sa suncokretom zadnjakom za desno ovo? Nisem tvarno. Dobro, ima jedan ovaj koji je... koji neću terati da se čita. Pričat ću ga... Opet izvučen. Ne, izvučen, ja znam da je izvučen. On je u stvari misao Sigmunda Freuda. Seks, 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 seks. Pauza. Pauza. Pauza, neka pauza. Da, ima pauza. Seks. Pa još jedan. I onda još jedan seks. E, da, vas dve niste mi pročeli. Ja sam moja dala. A jes možemo li punto? Mislim da čao što je najbolje. Papirić, dobije se nagradu. Čitao se. Dobit ćete sve papirići. A vaša sam.
Ja sam spakovao naočare, ali mogu da... Ovo sve je bilo vezano do sada i ovih papirića za zbrku, a ja ću vam pročitati nešto što je u procesu stvaranja. Izvrnuta priča. Večeras napiši priču onako drugačiju, ne kao sve ostalo do sada. Rekla je onako značajno, a ja sam seo da pokušam da izvedem nemoguće. Svanulo je predivno tmurno veče. Sunce je bacalo svoje srebrnaste zrake po stazi koja je vodila pored reke pa u šumu, a u šumi se čuo veseli poj makovine koja se nalazila na južnoj strani stabla. Prijala mi je šetna, u nosu slušalica od gramofona čija igla je poskakivala svakim mojim korakom i proizvodila predivne melodije koje su mi izlazile na oči i tako osvjetljavale stazu. Šetnja je bila kratka sve dok nije palo sumorno veselo jutro. A mjesec je počeo da prži svom silinom svojih vrelih crvenkasto-žutih zraka koji su grubo lizali moj vrat. U tom trenutku sam se sjetio da nisam poneo kremu za nesečarenje i da ću izgoreti ako se uskoro ne vratim kući. Ptice su plivale u obližnjem veštačkom jezeru koje je napravljeno od one reke, a cvrkut riba sa jednogodišnjih ogromnih stabala je bio kao da svira filharmonijski orkestar. Psih su me mjaukali za mnom, a mačka koju sam vodio na povodcu ih je rasterala svojim nežnim i dubokim lavežom. Osjećao sam se tako sigurno pored moje mačke. Ubrzo smo izašli na suvo močvarno tlo koje je bilo prikriveno čvrstim peskom taman za fudbal na plaži. Pogledao sam u zemlju da vidim dokle je stigao mjesec i vidim da je u zenitu te ubrzah korak da što se pre vratim kući. Znao sam da uskoro počinje polarna vrućina koju neću moći da izdržim bez svoje kreme za mjesečarenje. Počeo sam i da trčim. Mačka je tužno lajala dok me u stopu pratila u zlevu nogu. Stigao sam kući, sedela si uplakana širom razvučenog osmeha i rekla mi onako značajno. Večeras napiši priču, onako drugačije, ne kao sve ostalo do sada. Seo sam da pokušam da izvedem nemoguće. Nakon nekog vremena dao sam joj priču. Kakva ti je ova priča? O čemu se ovdje radi? O ljubavi, drago. Kako je bre ljubavi? Ova priča ti je totalno uvrnuta. Ovo je priča o nama, o našoj uvrnutoj ljubavi. Zagrlili smo se, poljubili i otišli na buđenje pošto je svanulo predivno tmurno veče. Imala sam želju da se pročite još jedna pričica ako vam ne smeta. Ali to neću uraditi ja, to će uraditi draga Jelena. A pričica je nastala tako što sam sedeo za računom, naravno svakog četvrtka i čitao objave određene persone nama svima drage. I došao sam na ideju i bila mi je inspiracija. Tako da zamolio bih Jelenu da pročita četvrtak. Ja sam prvo htjela da je ne čitam. Neće da može. Četvrtak. Rodila se tačno u sred sedmice trećeg dana one godine prošloga veka. Prvi put sam je video, ne znam ni sam tačno kada, ali mislim da će biti još u ono vreme dok sam bio đak drugar, a ona krenula tek u školu. Bilo je teško ne primetiti je. Pršave svetle kose, prelepog osmeha i još lepših očiju koje su još onda govorile da će biti posebna, ne samo po izgledu, već i kao osoba. Školski dani su prolazili, sad da li smo se sretali, viđali, javljali jednom drugom i ne sjećam se, i kako bih se setio kada sam u teretnim godinama. Svakako, uvek kada bih je video, zračila na poseban način. Rasla je u osobu koja pleni svojim stavom i uvijek je bila okružena divnim ljudima koji su je gledano sa strane postavljali u sam centar pažnje. Gde god bi se pojavila, prostorija bi zasijala posebnim sjajem. Prolazile su godine, otišao sam iz rodnog grada, a godinu dana kasnije i ona. Ukrštali su nam se putevi jedino u vreme raspusta, u omiljenim lokalima u kojima bismo razmenili pozdrav i osmeh poznanika.
Vreme je proletalo, izgubili smo se u novom milenijumu i sretali bismo se tek u primesama na nekim mestima i kulturnim dešavanjima koje su nam ukrštala puteve ponovo. Novo vreme je dovelo do novog načina komunikacija. Verovatno ova informatička era je starim generacijama dala mogućnost da prozbore koju rečenicu više nego što bi to bilo u normalnim uslovima kada bi se poznanici sreli. Tako je bilo i sa nama dvoma. Bio je četvrtak večer, drugog meseca leta gospodnjeg, tog i tog. Igrom slučaja uradio sam ono što retko činim. Poslao sam zahtev za prijateljstvo preko najmasovnije društvene mreže dobro poznatom licu. Da, to je bila ona. Pršava kosa, samo druge boje, ozbiljan lik i prepoznatljive lepe iskrene oči na profilnoj fotografiji vratile su me u ono vreme kada smo bili mali i poželeli da nadoknadim izgubljene godine ćutanja između nas dvoje. Nepunih pola sata nakon ponoći prihvatila je zahtev za prijateljstvo. Tog trenutka dogodilo se isto što se dešavalo kada bi se pojavila negde, bila je razbijena svakodnevica. Karakteristični su bili četvrti dani u sedmici. Četvrtak je u rasporedu kod muške populacije, dakle i kod mene, dan za Ligu Evrope, u fudbalu ili košarkaške utakmice, ali pored toga meni je četvrtak bio dan za nadoknađivanje propuštenih godina na taj način što sam čitao njene priče. Primetio sam da je izabrala odličan dan za seriju. Prvi dan posle sredine sedmice, a dan pred vikend i raspojasavanje. Kako je koji četvrtak prolazio, sve više sam, kao i kod omiljenih serija, mrzeo one dane koji nisu četvrtak i nisam mogao da iščekam nastavak. Naravno, ova serija nije imala previše povezanih epizoda, već su većine bile epizode za sebe. Spontano sam je poslao jedan komentar, pa drugi, pa treći, i tako četvrtak mi je postao dan kada sam pored užitka ponovo pokretao svoje zakržljale sive ćelije iz potrebe da dam komentar na nešto za što nisam ni bio pitan. U tome me je i ona podržavala, čak i izazvala dva čitava puta, da umesto komentara u privatnoj poruci okačim javno, što je meni bilo veoma teško. Uf, ta mala crvenokosa pršava. Uf. Tako. Došao je i taj najavljeni četvrtak od kog je imala tremu, em što je priča koju ispričala toliko jaka i kompleksna kao najveći matematički problemi, ako se u nju udubi čitalac, em što je to bio četvrtak, kojim se završavala serija. Pročitao sam priču, napisao komentar kao i obično i ostao tužan jer se serija završavala, ali sa druge strane ispunjen radošću jer sam imao privilegiju da budem uz onu tršavu devojčicu prelepog osmijeha, još lepših i iskrenih očiju, koja je postala posebna ne samo na osnovu izgleda, već je bila posebna kao osoba, prijatelj, majka. Na osnovu svog intelekta, na osnovu svoje nesebičnosti da pokloni deo svog srca čitaocu. Bila je uvek posebna i biće, tako je zapisano u genetskom kodu. A ja, kao i mnogi, njom sreću da je poznajem i ostajem da se nadam novim četvrtim danima u sedmici kada će ponovo sijati čitav grad još jače od njene reči i njene energije. Priča je posvećena Vlastimirki velikog srca. Bravo. Vlastimirki sad. A dobro, sad. Ja bih vam se još jednom zahvalio što ste došli. I još jedno bih koristio priliku da zahvalim Nešu na prostoru koji je poklonio. Drugom Nešu koji je ispratio muzički ovo večer. Stanite, tek sam počeo. Ali ovo je Nešo ne dobija aplauz, pa zato kaže. Dejan. On je ja ovo. Jedan koji je čak uspeo da me zadivi time što se setio jedne priče koje se nalazi u zbirci. Bila je napisana za pismeni u plave. Nije to jedina stvar koja je bila pisana, koja je ovde plave. U plave sveske. Pisaš da se to plave. Pa
nije, uglavnom je četvorka bila. Je tako piš? Yes. E, toga se već... Peticu nisam vidio, ali dobro, nema veze. Jeleni. Vlastimirki, koja je bila također podrška u cijeloj ovoj priči i koja je pomogla da se okupimo ovdje u ovom lokalu. Zahvalio bih se Društvu živih pjesnika preko kojeg sam, koje je između ostalog ovdje naznačeno, jer sam član Društva živih pjesnika. Igrom slučaja poznajem tehničkog urednika koji je preko veze mi završio da knjiga bude istina. Da. Hvala vam još jednom svima. Zainteresovani knjigu mogu uzeti kod društva u ćošku.